Dobroveče, dobrodošli u podcast kod Sekule. Večerašnji gosti, Dragomir Despić, Desingerica i Lule Pljugica. Desingerica, baje, ovo je kao Bora Santana. Desingerica. Desingerica, da. Najjača firmetina, znači, koja ikad postoji. Najjača firmetina za tetoviranje. Je, treba da sad Nevena skidam to da pokažem. Da, imamo i mi to da pokazujemo, ali nije sad to, ajde, nećemo sad. Reci mi, prvo pitanje, realno, odmah, šta je pistać? Kerili životinja, bajo! Šta bi bio pistać? Liči, pa kerili životinja, to da li ima pistać. Neko konkretno objašnjenje za to? Ima konkretno objašnjenje da je kerili životinja i da će tek biti kerili životinja i bajo bit će najjači gas kerili životinja, bajo. Znači, ko šta više voli, ili tako? Da. To je to. To ti je bajo. Već sam uništio od alkohola, pa kao, brate. Moralo je, u podcastu kod mene si inače pije, tako da. Šifelu. Sad će biti i majice, bajo. Kerili životinja, liče. Najavi sve slobodno. Znači, da, je... pistać majice. Ajde, upadnem. Ajde, upade slobodno. Kakve biće ćemo... majice. A kakve? Pa šta pričaš, liče, biće... kada je tamo mikrofon je ovde. Pa ovde se približim i gledam u kameru, razumeš? Biće majice, pistać uskoro u prodaji. I naočare. Spremite svoje pare. I naočare, i čarape. I biće sve. Čarape će biti... kako se kaže, custom, brate, onako, custom da, znači, da izađe krompirčina, kapiraš? Bez palca. Da, znači, bit će ne naoče, nego čarape samo za 4 prsta. Da. Peti ko jebe. I ko ima muda, baje, to će donosi, ko je najjači gas, to će donosi. Da. Znači, ko neće, on je cava i keo... Cava. Čekaj, naočare, je li klasičan model? Biće bajo, biće bajo naočare, znači pistaće naočare, znači ovde šta je pistać, kerili životinja bajo. I to će samo donose najjači mangupi ovog grada, biće limitirana serija. Znači najjača firmetina. Pa bajo, kako to? Moram Luleta pitati odmah. Pucaj. Koliko dugo si puštao brkove? Od 17. januara, brate. Znači ove godine. Da, puštam ih već 8 meseci. A odakle ti ideja za brkove, iskreno? Brate, to je slučajno, trebalo je Dragomir Despić, Desingerica i ja da idemo do studija i ja obrio brkove da zajebam Kevu i zaboravim da ih obrijem i odem i jedan lik kaže brkonja i tako ostalo, brate. Ba, to je tako nastalo, a? Da. Ti si me zvao da siđem i ja si išao, zbog tebe. Mislim, hvala ti. Ja to nisam znao, majke. Hej, jebi ga, brate. Ja sam mislio da se totalno spalio u lobanju ovaj čovjek. Nisam, brkove. Nisam još. Nisam znao da sam ja bio taj lik koji je pokretač bio, pokretač toga, da. Puštenje brka, da. Ali tako Dragomir je liče, iskreno. Dragomir je liče, iskreno. Znači, on je pokretač svega. A vidiš ti, za razliku njega, skroz si, brate, i ćelo. Lepa. Pa, lepo. Znaš šta me zanima, čime se bavite? To ljudi verovatno ne znaju, tebe znaju sa TikToka, pa, brate, tebe znaju da tetoviraš, tako da... Pa, čime se ti baviš? Ja se bavim koje kude svačim što donosi pare, bajo. Razumeš? Znači, firma mora da opstaje i ta kola mora da se voze i onda, bajo, sve što donosi pare, firmetina je tu, razumeš, bajo? Ali, najjača je u tetovažiranju kožnama i to. Ali ima, brate, tu svačega, gde god ono naleti neka kombinacija što se tiče para, radiš je, jebi ga, ono, šta sad. Ima tu i gudre kamate, reketa, ba, ima u svega. Me to, da, u seri. Ima potpuno sve. Lupo, ovaj brkati, napio se, baje ove raki ještine. Pijane usne, da. Ne tajne, znači, lupo. Nije, baje, ne to, nego nekad radim... Nemoj da lažeš, kaži da jeste. Baje, nekad radim... Ne upadaj, baje. Nekad radim honorarno u Maksiju, ono, voće slažem i tako ta sranja, nekad ono pomogne kad nema kasirke i to, ja se zaletim malo, ba, ono, prebrim pazar tu, naplatim šta treba i to je to. Radim i te to važniram, da, i te to važniram i tako, brate, u principu. Kad si počeo sa tetoviranjem? Sa koliko godina? Sa 8. razred. Koliko je to godina? 14. Koliko je to, 15? 14. Pa s 15 godina, počeo sam veoma mlad. Kad sam bio još mali deca, bajo sam to počeo. Imao sam želju, bajo, da budem istetoviran ceo, jer budem, bajo, najjači mafijaž, brate, razumeš? Ali, problem je to što sam ja, bajo, bio u reprezentaciji košarkaškoj, razumeš? Bio sam najjača glava u košarci, razumeš? Ali bio sam i uličar, razumeš? I onda to je, koliko to ne ide, bajo. Pa to ti kaže, liče, to i treba za podcasting ovde. Znači, povukla te ulica. Pa povukla me ulica na kraju, ali... Bio sam vrhunski u obe stvari, na ulici, u košarci, to je bio sam i u reprezentaciji igre i za seniore, za juniore, za sve, baš. I jebi ga, ono, u fazonu, ne znam, sa 16 godina ne treba, mislim, ne treba da voziš, da ja sam dolazio kolima na treninge i tako ta sranja. Provalio je da je u drogi ima para, brate.
Tako da ne mora da trči po terenu, nego ono gudra, preprodaje i to je to. I dan danas se time bavi. I, nije, hteo sam sve Bajo da prođe, iskreno, i do dan danas hoću, ba i zato radimo isto i ovu muziku sad realno, i zato ovde sedim, pričam ovo. A? Zbog čega radimo? Pa zato što hoću sve da prođem, Bajo, i hoću da prođem podcasting kod se kule, razumeš, ba. E. I onda zato to sve radi. I hoću još neke stvari prođem, ali bit će ono. A u principu sve sam ispunio do sada i svuda sam ono uspešan i sad će biti i ovo tek uspešno, a i uspešno je realno. Da, realno. Baš. Sad ćemo o tome pričati. Samo još uleta da pitam, znamo za Forex, znamo za YouTube, šta se s tim dešava? Čime sad baviš? Brate, sada preprodajem retke tropske ptice, Bangladeš, Vijena, imam južnoafričkog divljeg crnog kakadua, 16,5 miliona na aukciji trenutno, završila se aukcija 20. januara, tako da bavim se tropskim pticama, brate, preprodajem ih. Na crno trenutno ne mogu još uvijek da registrujem firmu, ovde kod nas ne postoji zakon izričit za to. Što tako najveće, zvaćete neko liče za ptice, koji ti kurac. Ko će me zove za ptice, normalno? Zvaćete, ba, ovi demoni, što kavariš u tvojim boksu. Kakadua crnog će neko me zove. Ne, pa bavim se i ja, brate, ti... Ja evo trenutno malo kripto, malo betting, pametno plaćanje. Neka, brate. Znači prevare, ba. Snalazimo se. Pokušavam drugima da pomognem. Tako da, dobro. Što se tiče automobila, imaš čudan ukus za automobile? Pa imam, ba, volim samo egzotiku i samo ono što se generalno ne vozi. Meni je to ono, mislim, meni je to i najjači gas i poenta cele samo priče. Samo preko 4.0. Celo gas. Pa da, preko 4.0 i što ono manje da ih ima, meni to ono full priča. Mislim, to me radi na mafiju, kapiraš? Znači, kada dođem, nova što kaže. Da, Bajo, kada dođem, znači, ispred kafić, da bude najjači mafijaš, Bajo, razumeš? Jasno se. Pa to ti kažem, Bajo. Samo ozbiljni automobili i retki automobili. Koliko sad trenutno imaš automobila? Deset ili danas, nemam pojma. Koliko imamo, nemam kola? 10 je danas. Ne zna se broj, znači. Ne znam, ja, brate, ja zaboravim gde su, kunim ti se. I ono, vozimo se blokom, fazon i vidim auto svoj kao... Pa ovo je, evo kao TTA tvog što sam vidio, ba, isto kao, i pa ovo je kao bio, brate, ono u fazonu, pa moje, kao, eto, bukvalno ga postavim u bloku, tako mi bleji, nemam pojma. Raštrkam ih svuda gde god mogu da stavim auto, stavim ga, ono. Razumeš, sad su na Obelilu krenuli naplaćaju klošari parking, razumeš, inače, to mi je bio autoplac, ba. Ja odim, brate, u lokal, brate, za tetoviranje, ba, evo, tamo, i postavim ono 10-15 automobila i onda ono kao, to je to, to je moje parče parkinga kao da ja. I sad naplaćuju i sad Karina, brate. Sad mora plaćam kazne, ostavim ponekad pa plaćam kazne, šta ne. Da. Ali firma je jaka, ba, razumiješ? Znači firma je sa tetoviranjem da kupiš auto odmah. Pa da, brate, iskreno, ja bi... Istetoviraš se, kupiš gudru kod njega, kupiš auto kod njega, malo reket, kamatica i izađeš iz Belvila kod čovjek, brate. Ultra praktik za sve. Čela si, dođeš si. Sve, cela firma. To je našto palko inače, brate. Čuven. Iz Belvila to palko. Kako ste se upoznali vas dvojice? Preko Tindera. Badua, brate. Upoznali se, brate, preko neka dva zajednička drugara. Došli tu se crtamo kod njega, to jest ovaj jedan se crta, ja došao. Oj, crto, Bajo, on je došao, Bajo, pa gleda kako. Ja, razumeš, došli, brate, preko drugara se upoznali. I pa ti, tako. Preko, brate, mojih ovih prijatelja što rade, brate, isto s kolima, vamo, tamo. I onda u principu Pljuga je tu bio... Finansijer, brate. Pa da, Bajo, malo su ga zakatili za lovicu i to. Bio je Pljuga u lovi, brate, tad baš lepo, jer pravio pare od tog Forexa i onda ono, u principu, lagodan život. Oni rade s kolima i on je tu uzimao kola, drko se isto vamo tamo i tako smo se upoznali. Ali u principu došao kod mene da se prvo šara i tako to. I onda sam ga zgotivio i sve ostalo i eto, tako je to krenula ta ljubav, Bajo. Znači, to je naša priča. Planktonska. Da. Ne, mi smo spojni spojivog, brate. Pa vidim, da. Ja mali, baš... onako najjači, razumeš, lik u grau, on tako iz Belvila, narkoman. On, on je ono dobar dečko, ni iskvaren, ali zajebant, a ja sam Luna Đogani, šanim se. Kao raste mi kosa odavde. Nije, ja sam ono druga neka priča, ja sam divlji lik, Bajo. Ali mnogo dobar bata, Bajo. Jel učiš Luleta sve po svom ili kako? Pa učim ga i to sve. E, učio sam te i tad, realno. Šta treba, šta ne treba. Da ga slušam, brate. Šta treba, da. Da me slušao, Bajo, imao bi do sad, imao bi brdalo, realno, da si me slušao. Ali me nije slušao, nego se sakatio, razumeš, i jebi ga. Mora čovjek u životu sve da prođe. Da, mora da nauči. Mora, definitivno. Iskreno. Šta drugačije ne može, ono, kad naučiš, kad te klepi po džepu. A kad ga je klepilo, onda sad sluša.
A realno sve što kažem je tako, Bajo, jer tako. Jesi ti rekao iz Crne Gore kad smo bili na nastupu ne, dole? Ne, čekaj, čekaj. Danas si rekao nešto. Šta sam rekao danas, brate, pa nije bilo tako, pa sam rekao da ćemo uzvrati, pa sam zaboravio. Šta? Nešto smo danas pričali i nešto sam ti rekao, bit će tako, ti si rekao, neće, bit će drugačije i ja sam bio pravo. Teo sam to ti nabijem na osla, zaboravio šta? Za nastup, za freestyle? Da, da. Je, dobro, čekaj, gledaj sad. Jedina čekaj, stvar. Jel sam bio u pravu? Jel, ko je uvek u pravu? Jel sam bio u pravu? Ja sam uvek pa, u pravu, realno. Uvek, brate. Liče, ja ti si... kažem, krećemo iz Crne Gore i da ćemo doći u 9 ujutru. Če raskinemo sad. A, kod, podcast kod Sekule da raskinemo. Da. Ovaj, pa dobro igraju, ba. Tako, tako da to je to u principu. Šta se desilo za te nastupe? Znači, jel imate nastup sad neki, imate tri pesme, tri hita, vrlo brzo su postali hit, realno. Pa ba, znaš zašto? Zato što je neči gaz, ba, razumeš, ba? Pa nača firmetina, ba, i onda kako to da ne bude hit, ova brkata majmunčina ovde, razumeš? Ali vidi, iskreno, ja mnogo volim što je Pljuga takav. Pljuga je, onako... Biznis. Pa, ba, znaš, Pljuga je neko ko tu kalkuliše, dozira, znaš, mi odemo, brate, na nastup sa Cerakom i sa Lackovom, to ono da pršti, i normalno izubijamo se ko svinja, a Pljuga je tu Bajo da vadi prosek, razumeš, brate? Znači. Tu je sto, tu je sedi, naš, gleda, trte, mrte, vamo tamo kupi informacije, Bajo, razumeš? A ne da se iskvariti, iskren. Ja sam teo da ga iskvarim, ali se mogu, ne da. Brate, oni se trude toko da, da iskvare, da, da, znaš, da, oni, da. Oni kaže, život posvećuju tome. A kaže Bandra, kaže, kaže Bandra, brate, kaže, kao u fazonu, dobar je Pljuga, Bajo, a sranje što je straight, kao u tom fazonu, brate. Šta se dešava? Ljudi žele da sam gej, brate, to je nevjerojatno. E, to me zanima, snimaš za TikTok, znači Vladica pravi hit na TikToku. Pa znaš kako. Pa nije, brate, sve je to krenulo kao sprdnja i brate, ostala je sprdnja. Ljudi misle da si gej, realno. Ljudi misle da sam pederčina, brate. Ne znam zašto to. Nisam peder, brate. Nisam peder, nisam peder, nisam, svaku kameru da kaže. Nisam peder, nisam ozbiljno, brate. A nisam. Stvaraju te pedere, vjerovatno, mislim, ubijaju, da ne prozijaju. Ubijaju, ma kaži pederčine, brate, ozbiljno, oni se ne kompleksiraju na to. Nije, gotive ga, iskreno baš ga, gotive i to što on radi. Gotive me jer znaju da je to sprdnja, brate, znaš, da je neka, da je nešto ono, da ih ja prozivam, sad vi ste ovo, nemam vremena da se bavim s tim. Nek radi ko što hoće u svoje četiri zida, ne volim jedino što me muvaju, tu mi je malo neprijatno, jer se malo ucavim, jer nikad nisam, brate, pričao sa gejem, ali... Prije. Ne nego da ne zaneseš Bajo na da pogrešnu stranu. Brate, da ne posustanem, to je jedin. A jesi se dogovarao nešto sa Vladicom ili možda... Ne, brate. Si pričao s njim nekad uživo, ne. Nešto tako nisi? Ne, pričali smo, komunicirali smo, neke hot slike slali, nebitno to, ovo seci. ne, nego, znaš kako, ja sam objavio prvi video i on je napisao nešto kao prekini nešto tu i ja sam mu se javio na Instagramu, rekao nemoj samo da me prijavljuješ jer su mi ugasili ne znam koliko TikTok profila i on kao ma ne, to mi je simpatično. Ja rekao nemoj da ti bude to simpatično, ajde kao sprdamo se i to je to. I tako je nastala sprdnja i evo sad će drugi mjesec kako smo zajedno i to je to. Ali smo raskinuli, znaš, on je spomenuo, da, mi smo raskinuli, on je spomenuo nekog drugog pevača i ja sam tu snimio video i taj klip su mi naravno ugasili. Koga raskinuli smo? Nisam ja, on je spomenuo. Vojaža. Čestito mu je rođendan. I dobro, nema, Bajo, jaka ti je konkurencija. Jaka ti je konkurencija, Bajo, ali bez Brkova nema karanja, Bajo. Nema. Brate, kurac je najdlakaviji kad ga ljubi Brka. To svi, svaki peder zna. To svaki peder zna, brate. Ovaj, ne, tu smo raskinuli, evo sad ono će se pomirimo, ja sam se već prešao tu na drugog pedera. I tako. Ko je sad, ko je aktualna sad? Ante Vrakić, jedan jedini. Ja šišo je Brkove, tovirao, brate. Da, da, brate, bio je Ante. Ali su bili sami. Ne, nije, liče, bio sa Kiki, bio Kiki star, eto, naš Kiki star. Sve ti je jasno. Kiki, sve mi je jasno. E, slušaj, bio Kiki, Ante i ko je još Bajo bio? Još neki peder, verovatno. Na toj orgiji, šalim se. U lokalu, Bajo. I Lado je došao baš kod tebe, to je bilo pre njihovo... Da, ba, ja iskreno ti kažem, nisam znao, ja ne pratim to, ono, YouTube i ta sranja, to, mislim, sve je to super, ali ne, nije, ono, ne prati, ne gledam, gledam onaj samo one, kao, kako... how to made, razumiješ? Do it yourself, DIY. Ali, ne, i on kao u fazonu, kao, aj, kao da istatoriraš njega, džabu, brate, Kiki tad bio, brate, aktualan do jaja, fazon krao kod Kineza i ta sranja, i... I brate, kao ajde, eto šta učini, meni je Bajo ono pola sata posla, kao, znaš, kao reklama neka, razumeš, bolje nego da uzem pet glava, kao normalno. Znači učinio se. Da, brate, u principu šaro sam mu, brate, ruku i to nisam ni znao, brate, da, znaš, ono radi te YouTube-ove i to,
I onda posle me tek Pljuga mi rekao, ba, ko mi je rekao to? Dobre, Pljuga, brate, posle već vidim ono da je on, da li uspešan, brate, u tome i to sve. Mislim, što se tiče tih klipova i to. To Nevena prati, ba, ti to pratiš. Te, to. Da, ona to voli, ba, ono, muško-žensko obanjaste, ba, i to. Ozbiljno, ozbiljno, ona to baš voli, ba, majke, prati kako se šminkaju, ba, i ta sva sranja. Znači, mislim, i ona gleda... Da, ona gleda to, ona to voli, ba. Da. Da, ona to voli, one seksualce i to. Mislim, da se šminkaju i to muškarci, i to je kao sad normalno, kao i ta sranja, ali to, u principu, ona gleda i onda mene truje s tim, onako sedi tu, ja znam sad te stvari, koji muškarac se slika i to, jer snima, ne bre, šmink, o, ba, napio sam se. O, i ono, okej, okay, brate, ja nemam ništa protiv, ne kraj svako ko šta hoće, u principu, bo šta boli džoka, ono, samo dok mene ne pamprče, bajo, dobro je. Jesi u fazonu, ono, svoja četiri zide ili kako, ne zanima pa ne, bajo, nek svako ima svoj život, neko možda ja ne odgovaram, kaže ćelovama i munčina, bajo, šta priča ovde, brate, taj lik ili brkatama i munčina, puši, kapiraš, ali, brate, isto, ono, ljudi rade svoj posao, ba, šta već to sve rade. To ono, to im je posao, brate, otko znam, to vole, ba, ja volim neke stvari, brate, mili, što ti ne voliš, razumeš? To je njihova stvar. Ali u principu sam da se ne propagira, ko što ja ne propagiram, ba, da ideš da radiš neke druge stvari i ostalo da bi zaradio novac, ili da voziš ovo ili ono, ili tako, nemam pojma, isto tako, znaš, to bi neko propagirao da nešto, eto, samo mi je to. Inače, što se tiče toga, stvarno nemam ništa protiv, ono, ba, čovek od čoveka, ono, gledam ga kod čoveka, šta. Osim, jasno, osim, osim Pljugu, ba. Snimio si sa Pljugom TikTok video, sam svi su videli. Koji? Ovaj, sa Magnumom ispred tamo. Realno, to je sad najpopularniji TikTok video. To je najveći TikTok na svetu, brate. Da, jel ti je mnogo trebalo da te natera Pljuga ili kako? Sam si pristao. Nije, ja sam mu rekao daj da se slikamo, brate. Hteo sam ja, u stvari, se slikam, nisam imao sliku za Instagram, da ne ubijem algoritam na koje slikam i on kao i snimo. Daj snimamo nešto i ono, snimali smo 15 klipova tu, ba, nismo snimili jedan klip. Koliko smo mi tu puta, brate, u galeriji, a ono, prolaze ljudi, ja treba dižem majicu, čačkam pupak da čučem. Da, ba, još ono kao, videli smo brkatog i ćelovog majmuna. Da, da, da. Ne, sad zamisli, skidaju se po galeriji, ba, stavi sliku tamo. I vidiš, brate, tog ćelovog topalka i mene brkatog, brate, najčeg lika na svetu, kako se tu skidaju na sve galerije ispred Porschea, brate. Sad zamisli šta je ljudima, brate, ono u glavi, tako da... Jebi ga, brate. Sve je to biznis, biznis. Pa. Pljuga je biznis. Znaš šta me zanima? Kako je nastao nadimak Pljugica? Brate, Pljugica je nastalo, znaš kako? Ali ovde priče, bajo, neće kamera da te snima u zvuk. Pljugica je nastalo tako što ja sam na YouTube-u davnih dana, brate, zvao Lule 22, jer kao 22-ka tu je okretnica, jer sam ja ranije živeo. I kao, ajde da promenim, a ja sam tada isprobavao Pljugi na YouTube-u, brate. I ovaj i rekao aj da promenim to i šta i napisao brate aj kačite kako se nazovem i neko je napisao Lule Pljugica i ja rekao ajde i tako nastalo Pljugica, Pljugara, Pljuga, Pljugavština, Pljugatore, Pljug, Pljug, Pljugiša, to kad sam u gej fazi, onda Pljuga je biznis, tako imao tekst i kao i šta ćemo, nešto bilo geto biznis, ma jok, Pljuga je biznis, rekao daj to da istetoviram. Ko je to rekao? Istetovirao, sam ja to rekao, to sam ja rekao. Znam Ilija, da sam ja. Ilija. Nije, znam da je bilo geto biznis, ja sam rekao Ili ja biznis. Sam rekao, bajo. Mogu glavu odam sam ja, brate. A brk je, bajo, ne možeš. A? Ili sam ja rekao brka je biznis, ti si rekao Pljuga je biznis, ili tako nešto? Pa jeste, bajo, nešto je tu bilo. Sve o svemu tu je na grudima je do kraja gaz. Života, brate. Dobar je gaz, dobar je gaz. I sad su krenuli da pišu po prstima, jer sam tetovirao jednu devojku Pljuga, i krenuli pišu kako Pljuga je biznis. Kako je došlo do toga? To sam baš teba te pitan, zanimalo. Brate, ne znam. Bož, pa šta, došla mala da se tetovira kod mene, brate, i Pljuga ble tu i ovaj i brate, ono u fazonu ajte tetoviraš Pljuga. Ne, nego ono, sad se svi gasiraju sad zbog te muzike i tako to, kao u fazonu da bude, znaš, ono, da se snime TikTok nešto, brate, vamo tamo. I u principu je, ba, šta god kažeš, ba, realno će moći, zato što te gotive i prate i tako to. I, brate, eto, u principu, kao u fazonu, a iste to, kao iste to, jer Pljuga je biznis, i kao, ne, Pljuga, brate, Pljuga, i kao i da iste to, jer logo, premda ja nisam teo, brate, onaj logo, i, brate, ostalo je ono Pljuga, i onda su klinke ove krenule da kucaju Pljuga, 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 brate, i to je to. Ali, bajo, znaš šta je fora tu? Što, znaš, ono, sad ti sve više poruka stiže kao u fazonu,
kao, brate, ja sam kao to, kao, jel me se sećaš, jel me se se... Ne, liče se, ti mene sećaš, bajo, sad se sećaš. Kara, bajo, nema ništa od toga. Razumeš, kao sad kad je sve, sad ja gas, kao, jel me se sećaš, nema, bajo. Znači, jes, što se ti mene nisi setio, bajo, kad sam bio... mnogo jaka firma, a ne najjača, baje. Ne znaš šta je meni najjače, zumeš, brate? Ja kad sam izbacio prvi YouTube klip, imao sam 100 pratioca, brate. Kunem ti se, 3000 ljudi mi je napisalo, pratim te od prvog klipa. 3000 ljudi. A imao si 100 pratioca. A de, kad su vas 100, razumeš, što ti je to? E, uzmi Ajkos. Molim. Sad, znači, sad ste upali u trending, bukvalno. A, da. Zanima me kako je došlo do saradnje muzičke. E. Hoćeš ja da kažem ili ti, Baja Brkat? Ajde, ili ja. Pa, brate, došao je tako što pričaj sam ja... Pričaj ti malo, ne mogu. Aj, aj. Došao je tako, Baja, što sam... šta smo se... Ja sam Pljugu nešto iscimao, pošto je radio onaj Forex. Ja sam krenuo da rokam ove kao kriptovalute i to. I onda, u principu, Pljuga je, brate, pravio dobru tu lovu, Baja, na taj Forex i na te članarine, ono, lepu lovu, iskreno, brate. Znači, ono, 10-15 iljada mesečno, to je za naš, brate, realno za Srbiju drkanje, realno. Još klinac kad si. I to se ugasilo nešto, eto, bilo je nekih problema tu, šta je već ugasilo se i u principu taj Forex je ono, džene, neki rulet po meni bio, u principu jeste. Dobro, pričaj kako smo ti je krenuli sad, s muzikom, bre, pusti. Da, Bajo, nego ono, Forex. Rakija me radi na mafiju, Bajo, pusti me u kurac. Pričaj kako, kar to je slušaj, u dve rečenice, da kažem. Slušaj, i... Mi se nađemo sad i pošto kripto, znaš i sam, ono kad kupiš kripto imaš ga ba i radiš s njim, brate. I ja sam radio to dobro i u fazonu teo sam on da to gura isto priču kao što je gurao Forex. I brate, nađemo se mi i on kao u fazonu nešto će da snima neke pesme, neka sranja, druže, koji Pljuga da snima pesme, druge. I ja ono, kući ba, ono, varim, sedim. I kao u fazonu, kao Pljuga da snima pesmu, Bajo. I ništa, mi seli tu pričamo za to, šta ćemo, ja još imao Hamera tad, brate, ono H2 i još nekih kola i kao, aj pusti mi to i on mi pusti stvarno, brate, od drugara neki vers, brate, od Živojina, Asid Paramezanović, kako se, Paramezanović, e, eto, čisto da bacimo malo reklame. Pusti mi neki verz i iskreno meni se to baš svidalo, mislim svidalo mi se kako zvuči, znam ja kako bi to napravio, ali svidalo mi se kako zvuči neki taj ritam, razumeš? I ništa, brate, onda smo išli u studio, bacili neki tekst koji je već postojao, koji je u principu meni bio baš mekan, razumeš i to, jer je bio neki, ono, neka mekanost. I malo ono 10-15 ljudi je to slušalo kao drkanja, ali znaš kao Pljuga je tu pokido jer je njegov vers bio ono šurilica za taj vers. I ja sebi kažem kao u fazonu, brate, ono ako ne znam da ga napišem i da mu jebem kevu, jebo Bajo posao, razumeš? I napišem ga do radnje, brate, krio se od svoje žene, Bajo, da bi pisao tekst, razumeš, je mi ona jebala kevu zbog muzike, zato što je rekla da će biti kao što je danas i kao što će biti još posle. Znači od sutra, preko sutra i to. I to je to, brate, onda otišli u studio, bacili i Pljuga je tu isto izmenio neke stvari u svom tekstu i to je zvučalo realno drkanje i otišli, snimili spot i sve i tako je ono nastao kući, cela ta priča što se tiče muzike, ono, između Pljuge i mene, brate, realno. Znaš, i to traje danas, samo što se eto širi neka priča na neke ozbiljnije staze, realno. Što ja nisam ni, ja sam to radio u principu iz prdnje, ne zbog novca nekog i to, nego zašto volim, brate, zašto ceo život, ono, znam to, ali nisam radio dok, nisam teo to da radim dok nisam bio u situaciji da mogu da izguram priču svojim nekim kolima, svojim drugarima, svojim celim gasom kad to se snimi, da nije ništa fake i renta, nego da je pravi gas i bez dozvole da se, brate, snima i tako neka sranja da se naprave i u principu to je sve prošlo tako i, ono, do jaja fazon. I danas ide sve jače i jače, realno. I sve se više vozimo u to. Pljuga, na primjer, nije znao ranije ni da napiše tekst. Znaš šta sad, pišem sad? Sad štancuje tekst, to je zove me, bata, brate, piše po ja tri teksta. 5-6, brate, tekstova dnevno piše. Ja tako sedim kući, pre podne pijem kafu i krenem da pišem, a šta je sad problem kod mene? Ja imam tu neku agresiju koju ne znam odakle mi. Ja uzmem i pišem tekst i krenem, na primjer, kažem, ajde o kurvama ću ja pišem. I krenem oko, ne znam, prve četiri linije kurve,
peta linija, došao dečko od kurve. Šesta linija, ja je već izvadio nož, krenuo na njega, sedma i tamo negdje deveta, deseta linija. Posto mafijaš, bar. Njegova, izvinjam se, njegove majice jer se on nije ohladio još. I sad tu, imam tu neku agresiju u sebi koju krijem, ne znam zašto. I tu sve nešto koljem, pišam usta, ne, baš onako bezobrazno. Ali to prolazi, hvala Bogu. Sve prolazi, evo sad... Čekaj samo da kažem, ba evo. Ali, do sad pljuga, znači sad u ovoj, treba Kjela da nam radi, brate, traku. Pljuga, Lacku i ja smo na traci, Kjela radi ono sve, beat mix master i to. I tu ide ceo pljug invers, ba evo. Tako da se pljuga sad, ba evo, u ovoj sljedećoj numeri, takozvano, i Bajo dokazuje u principu. To ću ja se sa svojim cijelim tekstom. Više o tome. A? Ja smeš da odaš nešto više. Kao šta? Pa ja sam nešto načuo da je to saradnja sa nekim ili nije. Je to ne, posebno, nije to to. To, ne, nije ne. To, to. Ne, to je on posle. Pa sa Cerakom. A dobro, sa Seksinom, da. Da, sljedeća pesma, to sam htio da vas pita. Znači, pa to... u principu sad treba da radimo vokale, brate, za, ono, Kjela će raditi tu traku, što se tiče toga ide, ono, bit će Lacku, pljuga i ja na traci i bit će baš gremilica i onda posle toga radimo Kući 2, taj Kući 1 prvi što je bio s tim hamerom kolima i obežiš mi lič od ove rakije, pakao baju, znači ono, vatam te, brate, je fokus. I taj prvi Kući što je bio, brate, s tim hamerima, sad će da bude Kući 2 u fazonu sa Seksijem i Bandrom. Upgradeovana verzija. Da, ovaj, Seksi dao tu ideju, brate, sviđa mu se to do jaje i u principu nama isto full priča i, brate, do jaja se družimo, ono, sve full, tako da, što da ne, samo što ćemo jači zgrmeti, ono, sa brda više kola i brda više sranja, bajo, i brda ozbiljnije to, bajo. Tu ćemo suhapšiti sigurno, brate. To je spot onaj koji ćemo da pamtimo. Napravit ćemo baje neko kupljanje, neko havariju, ali bez prijave. Da nam jebu Kjelu. Znači, da nam jebu Kjelu, brate. Kjelu zovemo, baje. Na početak ga guramo, baje. Evo ga taj. Evo ga taj. Organizator. Kjela. Znači, planirate spot da bude... Biće. Da. Biće, mora da bude šurilica. Jer Kući 1 je... još, brate, Kući 1 smo toko... kako da ti kažem, niskobudžetno snimili, da smo ga visokobudžetno snimili i taj osjećaj, da, to se vidi na snimanju, znaš, ono, 13-15 automobila zatamljeni, svi crni, sekire, zaustavljen autoput, baje, stajemo na pumpu, zaključavaju pumpu, sposrali se ljudi, ono, fantomke, havarija, to sada je snimano nekim dronovima i nekim sranjima, razumeš, ovim, brate, vilama i to šta već snima. To bi bilo baje mnogo jače, razumeš? E sad hoćemo Kući 2 da napravimo da bude mnogo jači nego taj Kući što je bio, koji se svima svideo, realno, ono, jer ta prva stvar te deli od toga da li ono kao te prihvati baje publika ili te baje ne prihvati, znaš. A nas je prihvatila. I to razumeš, jako baš. Da, do jaja fazon. Baje. Tako da, znači nastavljate isti fazon. Čestitam ponekad rođendane, baje ono inbox, sreća rođendan, baje i to. Ja šaljem slovo L, da. Kome treba. I L, da. Skrinujte, evo. Ljugo, ko više utiče na tekst ili Despa? Utiče na tekst? Pa da, ko više piše tekst? Pa ja ga pišem. Pa on. Mislim, ja sam sad krenuo aktivno, a pišem. Sad, je, sad se on dokazuje. Vidio sam freestyle. Mislim, za zelo. A, to je sprdačan. To ja kad blame, znaš kad ja pišem to? Kad se verovatno vraćam negdje s Novog Beograda u 3 ujutru, i onda se, brate, ovako zabodem na autokomande, razumeš, u gužvi, i slušam bilo koju pesmu koja ide i ja tad pravim. I imam još jedno 5-6 koje sam uradio, ali su baš hardcore. I baš pokazao sam ljudima da oni kao drkanje, ali nema. Ljuga mi da pošalja liče, ja se uplašim, bajo, da nije, brate, s nekim u ekipi. Ba. Ne, ali to, ja ne znam šta je sa mnom, brate. Majke, ja ne, kapi, i onda tako nekako vučem ručno za te neke stvari. U ovom novom tekstu, pa ima da, poginuće dečko od ove devojke, na kraju krajeva. Ali znači, je onako paka. Blaži, brate. To, ne znam zašto, brate. I to će poginuti od brkatog dobrog čoveka, bajo. Razumeš, da, koji se ne drogira i ne pije, bajo. Znači, hardcore. Dobro, znači... pljuga ga lomi jako, iskreno, bajo. Krenuo je baš na ono, crnu stranu drila, bajo. Je prešao. Pa tako moraš izgledati. Treba više o kurvama da piše, iskreno. Nego o crnoj strani drila. A ja volim, znaš, meni je to. Moraš tako, nema druga. Dobar je, surov je postao, bajo. Kako je nastao Balkanac? Balkanac je bio nastao tako što sam ja, evo, znaš kako je nastao, evo, realno i najiskrenije. Tako što, brate moj, kad smo radili taj Kući kao, i Kući je kao prošao i full kao, ono, ideš ušće u garažu kao likovi puštaju, kao gledajte, znaš, ono, do jaja priča.
i sve to prošlo, gaz, brate, ceo, i u principu kao šta dalje raditi, šta dalje uraditi, jer je taj neki flow za kući dao, brate, drugar, brate, ovaj, Žika, ono, flow vožnju tu neku, brate, tek smo skroz promenili fazon i refren i tako to. Kako i matricu, refren? Mislim, refren, matricu. I onda u principu posle kući ja kao šta dalje raditi, znaš. Ja idem na kop, na skijanje, brate, i razmišljam kao šta da radimo dalje, brate, a pre toga sam bio u studiju i ponuđeno mi je nešto da radim, što mi je ono, brate, bilo baš pakao. Nešto je to zvučalo. Da, da, baš pakao. I kao nek, mislim, pakao. I, brate, idem na kop i u fazonu sam bio kao, ako, brate, ne napravim tri pesme do Koponika ili dve, makar jebu posobaje, neću da radim to, razumeš? Pišam se u taj posobaje da mi neko pravi pesmu. I onda je, brate, tu nastao Pistać i nastao je, brate, Balkanac, ba, tu. I još jedna, brate, stvar je nastala, ali to ćemo i videti, da ćemo snimati. Koja? Pa ono što si ti pričao za ono kola da ti zgrebem i to žensko da peva. Ja sam zaboravio. Pa, zaboravio si kad ti spaljeno. Znaš kakva je to stvar? Ti pustio brkove. Dobra je i to stvar. Da, da, mislim, da, ko što su dobre Pistaći ili Balkanac. I ja sam, brate, tu napravio bukvalno tri pesme i dovo ih do nekog, ono, kad sam bio na kopu i to, kad blejimo, brate, i duvan i žena moje cigarete, bukvalno ispisao. Samo drogira, ja kao, pišem pesme, ja sam... Slušaj, pa prebaci se. Ba, ništa, brate, i ležim ja u krevetu, znaš, stavim slušalice, one Bluetooth, brate, i to ono pola sata odvojim za te stvari, ispišem te neke stvari, tu sam ispisao u principu Pistać, ispisao taj Balkanac, i kad sam se vratio, bacio sam Pistać, realno i Žika je bio u fazonu, brate, koji kurac kao do jaja, i Balkanac, kad smo snimali demo, što sam ga ispisao od Novog Beograda do studija, realno, da. Kad smo, Pljuga me pokupio, ja ispisao njegov vers, i ja sam tu u glavi, brate, taj Balkanac je, brate moj, kako ti kažem, zamisli ćelavog čoveka i ozbiljnu ženu koja peva i da ti dođe ćelavi čovjek i da ti kaže treba peš kao kokain i zlata lanac, ba, daš ono, reći ćeš koji kurac ti je majmune, kao daš. Ja sam bio spreman na to, ja sam znao, ali ja znam, brate, šta je moja vizija neka u celoj toj priči. I ništa, ba, bio sam ponudio, brate, Ivani Vladović, to ona je radila vokale na Euroviziji, to pevo ubija, ono, to mi je drugarica, baš dobra. Slao joj i ona je tu bila, dok nisam ja poslao glasovnu kako to treba da zvuči, ali nema što da zvuči kao u mojoj lobanji što zvuči, razumeš? I u principu ona me iskulirala me još jedna drugarica i došla je treća, eto, Akica, brate, koja me ispoštovala za to, ali nije čula glasovnu, bar neko je došla na svršen čin u studio. I onda je pola sata bila gutala kamenje i knedle da krene kokain i zlatni lanac, razumeš, iz nje. I, brate, onda je ono, kad je krenula, opustila se sve više, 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 više i, brate, eto, u principu to je, mislim, zna, Pljuga nije ni hteo da izbaci ništa drugo sem toga, kao u fazonu, to odmah da izbacimo, kao, to je drkanje. Znaš kad kao sam ja to teo da izbacimo? Da, brate, bio da. Je u verziji, bio je u tako nekoj demo verziji, nekom čistom da, bakao. Sranju, znaš ti na što je ono zvučao? Mm. Ali me toliko vozilo da sam želeo... Ali realno, i u demu je, brate, bilo ono prštanje. I u demu je prštanje. Izdrkavanje. Znači, kogod je čuo demo, bio je ono, druže, da. Ovo pršti. Baj, na šta se dešava? Uzimamo, brate, idemo kod Lackova da presnimimo vokale i da on radi mix i master i dečko mu jebe mamu, baj, ono, bukvalno šta mu je rad, sa onim dropovima, onim, brate, efektima i to. Jer je pesma ko pesma već bila prštanje i on je bukvalno dodao to da sad, bukvalno ti možda snimaš neke tranzicije i ostalo da to gori, bukvalno, ono, jebo mu je kevu što se toga tiče. I to sve u principu ti kad sabereš, to izgleda jezivo, ono, jako, jer, brate, on kao on je rođen za to što radi, dečko, brate, mi radimo to što radimo do jaja, prolazi i znamo, i ti sad kad skupiš zajedničkim snagama, to ne može da ne grmi. Znaš, ja sam rekao da će to da izgrmi ono bolest i Lacko je rekao kao oće i dizi isto kao au kakva stvar sve, ali niko nije verovao, bajo, da ću ja da odem u Turčinsku na, brate, more, bajo, i da pustimo, ja sam iz Turčinske poslao fazon ono, na DJ da se to okači, to ne na kanal nego na platforme i, brate, šalje mi drugar kao 8. u treningu, 6. u treningu, 4. u treningu, s topikom, bajo, znaš, sa slikom fazon, bez spota, bajo. Znaš. To mi je bilo najzanimljivije, znači nije imalo spot, nije ništa, a pesma, a da smo spot, milion pregleda bukvalno. Da smo spot uradili, pff, to bi planulo, ba, bili bi ono,
Despić i pljuga. Pa dobro, ovo nam je više napunilo muda, realno, brate. Jeste, sa jednom sličicom budeš četvrti u treningu dok se neki ljudi muče 10-15 godina i ne mogu da priđu treningu. Iskreno, ono, rade, naš, imaš ljudi koji rade muziku 10 godina, pet, stvarno, brate, i koje, ono, poštuješ i muziku i sve, ali, brate, naš, ono, nemaš gaz da izguraš možda to i dođu, ono, brkati ćelavi, brate, razumeš, i izguraju kao priču, brate, i to je full, ono. Full priča, do jaja. Mislim, do jaja. Iskreno ti kažem, da ne budem ono sada Kenjan, ba, ja sam to i očekivao, realno, sveća se kad smo pravili kuće, šta sam rekao, mnogo sam se iskurčio u studiju i ono, svi su bili u fazonu, ja kad sam pričao, hamer, ba, sedimo na prozoru, ono, lebdi sve, ono, kao lupiseci, crtaj, lajne, mrči. Oni kao, da, da, da. Oni kao, da, da, kao vidim majmuna ćelavog, ono, jer ti tu prođe 1000 artista koji... I svi kažu kao, prštać je tamo ovo i ništa realno ne pršti, posle... Ne, nego, znaš, ono, svako ima od tih ljudi koji snima... Posle sami zovu, je li tako? Svako ima od tih ljudi koji snima tu muziku neku ambiciju, realno, znaš, ne bi snimao to da nemaš neku ambiciju, ali mi smo to radili i ono iz prdnje, ali ja sam hteo to zamislio tako i to je to. Znaš, ne interesujem da će proći, neće proći, nego ja to hoću. I, brate, prve kadro... Mnogo nas je ljudi spalilo za spot koji su, ono, rekli, drkali na nas, ono, kao, brate, doćemo, ispalili su nas. I, brate, kad su izašli prvi kadrovi, ono, brate, na mom TikToku, realno, ono, za Lacko, kao, upadam u klub, ali, ono, lice žasu, ali je telo i to, i onda, brate, svi cimaju, jer ima još snimanja, kad će da se snima, sve živo, znaš, i onda sam ja, ono, kao u fazonu, nema. Spomenuo si TikTok, ja gledam tvoj TikTok redovno, omiljeni video za pljucu, kako je to nastalo? Pa, Bajo. Ja iskreno, ono, u životu nisam video. Pa, brate, nastalo je tako što, brate, realno, ja to radim, brate. Znaš, nema ono da se foliram. To je najgore od svega, brate, što ti u Maksiju kad pipneš nešto mokro, znaš da je Dragomir Despić tu bi, u stvari u Rodiću, ne u Maksiju. Jeste, znaš, ono, realno, cijela ta priča prolazi od što je realna, znaš. Nije neka fake priča, fuš priča, nego je realna. Evo, Nevena, alo, jer realno ja to radim, ba, nije da ne radim, brate, razumeš, nego je problem što uzem, ja to snimim i onda ona mi kuka kao, ba, nemoj, ba, ja otresem pljucu u New Yorkeru, ba, o stvari, razumeš, razumeš, i dođe, ba, obučen ima majicu sa sekretarom, brate, razumeš, tako da, ono, mislim, to su ti realne stvari i ja pravim te tutoriale za neke realne situacije, ba, ja sad... Znaš, da li je to nekom smešno ili nije, ali to je realna pričica, razumeš, da odiš, da uzmeš, pogledaš kao lignjice, bajo, da li su svežnje, bajo, ali nisu svežnje, bajo, i ostaviš pljucu po njima, kapiraš, ba? I on se pljuca zaledi, neko misli, bajo, da je neki sekret od lignje, bajo, a ono, od desingirice, najjače firmetine, kad bi znao, polizu bi ga, ba, razumeš. To ti se jednom rađa, to je čovjek koji ima ženo i dete, ima sad će 30 godina, to ti je... To se jednom rodi. Da. A dobro, ja sam ti na fabrička podešavanja takav, ba. Nije da se sad nešto foliram ja, nego fabrički. I to mi sad zamera, brate Nevena, iz razloga što, ma nemoj da mi mašaš u kontu, ne bi nalupaš amare, ba jo. Zamera mi, znaš, ona me je takvog upoznala i to je to, ba. Nema tu cile mile. Znači, to ti je to. To si upoznala, to si dobila, ba. I to ti je to, znaš. Koliko si dugo sa Neverom? Koliko se dugo poznajete? Pa, dobro igraju. Šalim se, pa, šta se keziš? 10 godina, a? Ima brda, ba, ne računam više, pogotovo kad pijem rakiju, ba, ne računam, ono. Ima brda, baš dosta smo zajedno, ba. I dosta me trpi, iskreno, ba. A ne bi trpela da je slabiji gas, ba, nego ja gas. Ljubice, kakav je tvoj ljubavni život? Fenomenalan, brate. Vidim tamo te, Despiću cijelo s to pogledaš, čekaj. Neka baje. Tamo, pored onih gej klipova, kako žene reaguju na to iskreno? Fenomenalno, brate. Da li ti se javljaju neke žene, sem onih koje... Javljaju se, znaš kad su se najviše javljale? Kad sam snimio klip da sam imao trojku, brate. Ne bi verovao, ali su mi se tada najviše javljali. Ko te je nagovorio, bajo, to da okačiš? On, da, nisam želeo to da... Znača, firmetina, bajo, ja znam. Jer je to baš onako, razumeš? I, brate, i ja imao tu troj, i snimio, brate, obe stenju može, i okačio, i od tad mi se javljaju, brate. Ne bi vero. Ba, nešto znači, blame ja igronici za bebe, ba, otero bebu pistać, ba, da skače po onim sranjima tamo u galeriji, i, ba, zove me pljuga kao,
brate, šta misliš, jer sam ti ja rekao, brate, okači ovo. Ne, ja nešto sam te pitao šta misliš. Kao, šta misliš, druže, što mislim, bajo, okači, obestenju može, može, ili jedna, kako jedna ide, brate? Jedna malo tamnija. Jedna malo tamnija, druga malo svetlija, bajo, pa mora to tako, bajo, kako misliš da guraš priču? I okačilo je nekim... nastala ludnica, brate, i to je havarija nastala tu. I sad sam, pre neki dan sam okačio opet na Instagram da ih podsjetim da je pljuga biznis, i sad su verovatno svesni svi toga. Ali to ti je to, brate, nema šta, ono... Mislim, hvala treba Bogu. Da se voziš u to kad ti se može, ba. Kad dođeš do braka, brate, nema. Znači, ja ti kažem to iz iskustva. Nema kurčenja, ba. Dođe žena, ba, olupa ti glavu, razumeš? I ti odeš na mani i otkineš se ko pička i završiš u saksiji i pljuga te vozi. Gaj mi, ba. I spavaš u koli. Ko je to? Aj, jao, brate, šta je? Da, jel izlazite ima... često? Pa, brate, ja izlazim. Pljuga izlazi, bajo, ali ja, ono, znaš, koliko mi žena dozvoli, ali ne dozvoli, bajo, pa pobegnem. I onda mi se najebe mame dva dana, razumeš, zato što se probudim u pršeu iz povraćan, bajo, u 11 ujutru i dođem iz povraćan kući, brate, razumeš. I pljuga me još zove mentol, bajo, i kači mi, brate, majicu, ono, pravi majicu kako mi drži glavu, mentol i našo. Ne, brate, go, on cel, kune ti se, znaš kako je to bilo? Sve super, top, ekstra. I odjednom prilazi mi lik, kaže, Dragomir je umro član porodice. Ja pijan, rekao, znaš, meni najgore u glavi, pretrčam preko onih kurvi tamo, tučem ljude, držim. Do njega, on mrtav u ćošku, ovako povrać. Ja mu držim glavu, ima upalo mišiće ovde 5 dana, brate. I ja nekako ga držim, a nema Boga da mu ja držim glavu, kamo ga nosim do kola, nema nikoga oko. Ja, daj, čekaj malo, brate, cap, cap, cap. Sličice da imam da mu pokazujem ujutru i odvezem ga ja kući, brate, zovem ja taksi, on ostao da spava tamo u kolima, ispovraćan. Ja rekao, da li na ispiranje? A on sve vreme, znači kujem se od splava do kuće. Jao, jebaće mi nevena mater. Jao, jebaće mi mamu. I kaže, oprosti, bajo, oprosti. Rekao, zašto oprosti, sjebao sam sve. Rekao, nisi te, bra, napio, dobro, možeš mi... Ja se otreznio kad mi je neko rekao, mu umro član, znači, meni, znaš, ono, ovde se... I brate, i jebaće mi, nema, i jebaće mi, i jebaće, jaš, ja šta, rajim, brate, jaš, a meni neprijatno tu, ne znam šta da, na, odvezem ga ja do kuće, eto, on legao da spava u autu. A kad si zvao Nevenu? Da, ja zovem Nevenu, a vidi, što je. Kaže, e, a na šta je fora, čekaj samo da kaže. Bajo, znaš šta je fora, što sam ja njemu pričao, bajo, kakve su te situacije, on je mislio verovatno da ja lažem ili baronišem, ali bajo, ja ne lažem i ne baronišem, majke mi, ja kad ti kažem tako je bilo, bajo, ne kenjam, ne bi dozvolio sebi nikada mi kažeš nije bilo tako. Bajo, i lik uzme, dolazi i vidi to, sve što sam mu pričao, i usere se u gaće, bajo, i li, pet ljudi me nosi do kola, brate, ne mogu da dođem sebi, razumeš, povraćam po svima, brate, znači, koga god sam mogao da isprskam, isprskao sam, bajo, to mi je umetnost, razumeš. Znaš šta je meni bilo, brate, znači, sad ja... Zove Nevenu koja je navikla na to, bajo, čekaj, liče, čekaj, zove Nevenu koja je navikla na to i koja je milion puta me ostavila u S klasi ili nečemu, jer u čemu si me ostavila? U S-u zadnji put, ono, budim se u 11-12, pojas mi probija bubreg, zato što ne može da mi izvede ono, iz povraćana S klasa, ušlo u rupice, ono, brate, sve, ono, rupičasta koža, havariju napravim, bajo, na školu za veče. Znaš, ja pljuga nije na to navikao, brate, a Nevena jeste. Navikao sam se neko otkine i to, nego šta se deša? Ja, on mi kaže, jebaće mi Nevena, ja ne znam da li da ga vodim na ispiranje, da li, ne znam, mrtav čovek, njih pet, ja ne mogu da mu glavu držim, a njih pet, brate, ga nose. Ja molim ljudi, reko, molim vas, samo do auta ga odvedite, ja ću ga voziti ti kuće, ja ju pičku mat. Još mi ja vozim i meni u glavi, kako ako odnesem gore do kuće drugi sprat? Ja iz obezbeđenja meni nosim. Rekao, da li da zovem, pitam njega, rekao, da li da zovem Nevenu? I on, brate, znaš, jebaće mi mater, to je jedno što je pričao, i oprosti mi pljugo, jebaće mi Nevena mater. To su dve rečenice koje pričaju. Ja, ajde, ja zovem, bilo 4 ujutru, i ja okrećem Nevenu na prvo zavirao. Samo molim. Ja rekao, Neno, jel spavaš? Ne, šta rade? A vidi. I ja kao, pa znaš, mislim, vidi, sad ja mrtav pijan. A da ste neče, bajo, priča od svega, što pljuga dolazi sa pričom kretenčina majmunska, znači, dolazi sa pričom neka riba koja se vidjela s njim, ono, napumpana, prepumpana, sve full, i kao u fazonu, kao, zbog nje smo morali da idemo tamo, zbog ribe koja ima prepumpan, čuti, znači, a vidi, ta riba nije blejala s nama, pa nije ni
3 sekunde, Bayern meni se nije ni javila, znam je, tetovirao sam je. I ona kao, zbog moje Teodore smo morali da idemo tamo, koji Teodore, jebem li ti mamu, retardirano, da si bolestan, ono, riba napumpa na svih strana, razumeš, brate, pošto će mi žena misli, ba, kao zbog napumpane ribe, i kao smo morali da idemo tamo. Kakva debilčina, znači ono, ne kaže kako je. Ja serem, ne znam šta da kažem. I ona me zove, i to je, ja nju zovem i ona se naravno, halo, čekala je taj poziv. Znači, ona je sedela, samo je zamišljam. Ona je videla story, bajo. Samo je zamišljam ovako, da je ona ovako, jedna lampa upaljena ovako i samo čeka pored telefona poziv. I dobija poziv, i ona kao, pa ostavi ga, kao, nek spava kod tebe. Ja jebi ga, ja već tu ispred kuće, rekao, pa šta, ostavi ga u kolima. I ako, stvarno, treba, i ja ga ostavim u kolima, jer nisam znao. I on kao, da, znaš, kao, ja mu dao ključ, zaključak, izlazim, ne, ostavljam mrtvog čoveka iz povraćanog u kolima. Sedam u taksi i idem nazad, i rekao, šta sad radim, ne znam šta, nešto sam zasrao, imam osjećaj. I ja opet okrećem Neveno, rekao, Neno. A ne, da ti naduvala kurce, man. Ja rekao, Neno, i ona kao, molim, Hugo, ja, pa ne znam, sad hoću, komuniciram s njom, da vidim, ne znam. I ona, rekao, treba vodu vam udam, i ona, postavim u vodu, ja već na mostu, volim je kurac vodu u mostu. I ja kao, pa dobro, nego eto, da znaš, išli promociju, rajmo. I ona kao, Pljugo, nisam sisala vesel, znam kad ste ušli, kad ste izlašli, i ja kao, jebi ga, kurac, sad čujemo sutra, čao. I meni u glavi, ležem da spavam i u glavi, rekao, jebote, šta, nešto sam zasro, i ujutru me on zove, baje, ja rekao, si ti u kući, jesam, jebala mi Nevena, mislim, to je klasika, a sad znaš, ne znam šta, ja još pijan isto, ja isto pio, brad, nego on uzima ovako veliku čašu, on mislio da je to neka vodena votka, i on cepa, ja onako pametno pijem, jer ja sam njemu rekao, dođi po mene, idem, hoću ja da se odvrnem od alkohola. I samo vidim čoveka mrtvog, ali nije to sad kao pijan sam, ne, on je mrtav, on ne ume komunicirati, meni ljudi govore, Pljugo, kaže mu, ti pamti tvoj glas, ja, Bajo, si živ. Ja, dobro, ba, ajde da izađemo, sad ćemo. I kažem, mi se oslobodio WC, mi oslobodili WC, ne dajmo nikome da priđe WC-u na 10 metara. Sad ću, i on ovako, i samo vidim, krivi mu se, ja drži glavu, pa držim drugom rukom, ono teška, njegov glava ima 40 kilograma, mogu potpišem, brate, ova ćelava, i držim odavde, on peglira, ja se stavim sve po njemu, puđem u Porschea i vozimo, je rekao, da li na ispiranje, ako me jebeš, vodim ga gajbi, i on u jednom trenutku, ja na sred mosta, staj, izlazim iz kola, zaključava mi se auto, ne mogu da uđem u kola, ja, sva sreća, otvorim prozor, ja, brate, otvaraj ruku, znaš, ne mogu, je rekao, daj samo glavu, zabaci, vuci, ma kakvi, druže, nema šanse. A nešto mi najveće, ba, što se lik toliko trudio da ne ispovraćam tog Porschea, brate. A meni žao. A ja ga povraćam, jebem u mamu, brate. A Pljuga, brate, ne po Porscheu, vozi, snima story, brate, kaže. A ja vozim, rekao, brate, moram to snimim da mu pokazujem sutra. I ja snimim i sutra ceo dan ovako u draftove, ja sam napravio već objavu i opis i stavim ono draft. Kako se ja to znam. I čekam samo da se malo on dođe sebi da... I on me zove, kaže, Bajo, jel bi okači ovo? Ja. Ne. Šta si? Zove me Pljugo, ja zovem Pljugo, brate, i on kao u fazonu, brate, šta je bilo, trte mrte. Ispričamo se mi tu šta je bilo, pošto ja sam bio ono otrovan, ba, razumeš? On to nije verovao. I Bajo dolazi, ja spustam slušalicu, brate, i prolazim Hollywood, ona, i razmišljam, rekao, šta bi ja uradio na tvojom mestu? I rekao, liče, snimio bi to i okačio, razumeš? Ali, Pljuga, daš, Pljuga je, brate, mnogo dobar lik, a ja sam ćelav lik, ba, i ne može sad okači, a da me ne pita. I ja ga zovem, kažem, brate, jesi ti mene zvao da pitaš da to okačiš? Kaže on, majke mi, brate, prs mi je na obaraču, samo mi dozvoli. Čisto, okačim. 10 soma lajkova, havari, ljudi šeruju. I to je tako postalo do jaja, i sad mi idemo na neki rođendan, a ja nisam imao majicu, idem ja dušće, kupim neku majicu i rekao, ma šta ću kupim, daj napravim majicu kako je on povraćao tu sliku, da, i napravim i vidim se s njim, brate, oj se krasno. Ne to, nego što idemo na 18. rođendan, Bajo, i lik dolazi u majicu, Bajo, da drži ono, brate, meni glavu, kao, brate, ja, koji ti kurat, Bajo, razumeš? Znaš, ono, ja sam baš ekstreman, ono, fazon, ekstremniji nego ono milion puta. I ono, on mi iznenadi, ba, znaš, ono, koji kurac, znate. I ode na rođendan, ono, otiši na 18. i normalno, ono, klinci tamo, havarija, brate, ono, pakao. Znači, oko tebe rulja, brate, ljudi i to.
I ono, brate, ja s majicom fazom blame povrećem, razumeš? Svima sam pokazivao tu majicu. I jutros, brate, imali neko ugostovanje, ja tu majicu. Nosio sam i danas, se oznojio, nosio Kevi, brate, neke korpe, nešto. I bili jutros na redu, brate, gostovanje, jer šta da obučem, gledam onom garderoberu od 50 kvadrata, inače. Gledam onom garderoberu, brate, šta da obučem, brate, i vidim tu majicu. Rekao, mora, brate. Bajo, ovo od 50 kvadrata, inače, ima da bude na TikTonku, taka, TikTonku. Mora, brate. Ima da bude takav cringe, brate. Neka, i bit će brkatan bajmunčina kao 50 evra, 50 kvadrata, pa vraćan. Hvala Bog. Tako da, brate, i gledam šta da obučem, rekao, daj to, brate, da obučem, lepo da vide ljudi i od štaku emisiju. Pa da znaju ljudi, brate. Znaš koliko mi se ljudi javilo, prodaješ majicu? Ne, brate, sad ćemo krenuti to, da. Sad ćemo to krenemo, samo da još... I to ćeš napraviti, znači, no, za prodaju. Samo neko 2-3 kila da proda, brate, da imamo lovu i onda uložimo. Ma, nemoj da me leraš, liče, treba da mi ulete kući, ništa, nemam, ja čist ko suza, kunem kući ti se. Kući ništa, ali štekam tu. Ne, baj, kunem ti se, baj. Nemoj pričati pred kamerama, ništa. Znaš ko ono, ja sam, brate, ja sam muzičar sad. I tetovažner. I TikToker. Jel planirate neki nastup? Sad imamo, brate moj, danas sam se čuo sa Dačom, Make Damesom, ba, to ti najjača firma, razumeš? Eto, čisto da pohvalimo, kapiraš, u toj branši. Ovaj, ništa, čuli smo se, brate, iskreno, mnogo mi je drago što, na primjer, s tri pesme te, tripa treba da radimo sad u subotu Get Low, ovu žurku i tako na to, kao, da, da, iskreno. Ja se ljudi izlazio? Brda, ono, brda... Kad izlazi ovo? U petak. U subotu, svi na Freestyler, Get Low, Pljugica, Desingerica, da. Kući, kući, mafija, razumeš, brate. Tako da, navratite. Iskreno, drago mi je što to, na primjer, što radimo, što se cimamo, tako, ali mislim, ja sam to očekivao, brate, ali, znaš, ono, ne znam kako ti objasnim, brate. Previše nekako. Kad dođeš u realnost, brate, da se to dešava, na primjer, kad pričam s njom, ono, u fazonu je, brate, da li je realno ono, brate, da se to stvarno dešava, sve što je, kao, kako treba da bude, kapiraš? Znaš, treba se, cimaš brda godina za to i preskačeš brda stepenika da dođeš do toga i kao do jaja. Mi smo, znaš, hakovali sistem, brate, da, i onda iskren. Smo rodeš. Dobro je, dobro je fazon, iskreno, ba, znaš, ono, sad yeah. U subotu treba kao da idemo na taj nastup, ba, a nismo nastupali nikada, znači, havarija. Ba. Iskreno, jesi se usro? Nisam se usro, ba, ne nego... Ne laži, Dragomire, ne, ne laži. Ne, nisam usro se kao pička, ali se da pokida, slušaj, brate. Slušaj, ba, nisam se usro, brate, nego mi ono, trip kao u fazonu. Ma nisam se usro, ba, jo. Šta smo išli, brate, sa Lackom i Cerakom, liče pred 40-50 hiljada ljudi na Music Week, havariju pravim, ba, jo, radim robota, ba, razumeš? Znaš, nisam se usro, brate, to mi je baš ono, full, vozim se o tome, dojajem je, nego mi je nekako trip... samo mi je trip kao kako ono kao držiš mikrofon, eto, to je to. Ovako da nema mikrofona, da je na bubicu, druže, ja sam najjači lik. Ali naš mikrofon kao držiš i kao nešto radiš ti s tim mikrofonom, nešto se ložiš, otko znam, ba, znaš, to mi je jedino trip, ali iskreno znam da će, ono, da će se otkinuti, ba, od neke rakije votke, druže, i da će da to pršti. Realno, realno, kako će drugačije. Jel se spremaš za to ili će spontano ići? Pa idemo, brate, idemo spontano, ali bajo, danas smo nešto pričali kao, aj, kao da probam, premda me malo mi je to ono... Meni je to, brate, meni je to užas. Mislim, to su nam dali savjet. Kao prvi mi nastup, uzmite daljinski i predogledalo. Slušaj, ja bi umro od smeka. Svi ste, bajo, Pljugina Keva ulazi u sobu i ćelavi, slušaj, i ćelavi brkati lik, bajo, ono, kao, kao mu ti liži lepi palivuci, misli ono da je gejofera, ba. Bolje da smo zategle kako se prcaju, brate. Da, ne, ali mislim da će to pokidati iskreno, zato što nekako, ja sam, brate, što se toga tiče, ono, ima neke ekstremne vizije što se tiče tih stvari i mislim da sigurno neće biti obično, ono, kao svaki običan nastup, 100%, ba, znači šta, subota, ba, uliče s motornom testerom tamo, batam je u publiku, šalim se, neću je bacim u publiku, neće Dača dozvoliti, ali će sigurno uletiti, bajo, s motornom testerom mora, bajo, prvi da bude pisteć i da zategne motorna testera na bini tamo. Znači, rešio si najveći show da napraviš da sad. Brate, pa, jer ti mi ličimo na nekoga, bajo, mi smo, ono, iskreno ti kažem, evo, sad da kažem realno, ono, nismo niko kopirali ni u čemu, niti bilo šta, kao što i realno Cerak nije, ni Lacku nije, ima svoj fazon, zato je taj fazon prodat brutalno, brate, imaju najjači hype, brate, do sad,
tako i mi, brate, nikog nismo iskopirali, niti se ložili nešto na neki tuđi fazon, nego, brate, furamo ono neku svoju viziju i ostalo, i zato to prolazi i realno je da prolazi, zato što je realna priča, znaš. Ali, bit će to jako, ba, zamisli ono, dve, tri realne priče kad se spoje, gde je kraj, ba, to je stil lud. Jel planiraš samo ovaj žarn vaš da furaš do kraja, ili možda će reći nešto novo? Ne, ba, znači ono, mora da bude neki seljački haos, pa normalni haos, pa da bude ponovo seljački drill, znaš, ono, nisam u fazonu samo da snimam drill, nego, jako mi se to sviđa, nego sam u fazonu da snimam sve. Znači, svaki put kad bude nešto, da bude nešto drugačije, da ne bude isti gas kao prethodni, znaš, nego da bude nešto drugačije, znaš, kad očekuješ, kad piše tamo Singerica pljuga, da bude uvek nešto inovativno, nešto drugačije nego što jeste, razumeš? Eto, tako da što se toga tiče, to mi je ono cilj realno u celoj toj priči, brate, što se tiče muzike. Realno. Pa kaži nešto, pljugo, baje pričam, brate, ne vidim brate, u kameru. Brate, ja ne znam šta gledam je. Glođeš, brate, koje... Da, otkrio ti je malo danas. Što sam ja dolazio? Kako je rakija, realno? Jel okej okay, rakija? Bajo, rakija za makija, bajo, full. Makije, iskreno. Dono, evo ga makije ovde iza kamere, ali dobro je znači. Ne, izgurat će se ovaj gaz potpuno, nema šta, brate. Realan je gaz, da nije realan ne bi ni prošao. Znači, planirati to. I duete i sve ostalo. Ma, znaš šta sve planiram? Da. Da, tek ćemo da planiramo, toga se najviše plašim. Planirate ženski duet, možete. Da, da. Iskreno, brate moj, što se tiče Balkanca, na primjer, sve što smo pravili, bajo, ja sam tu vidio ono, i Stoju, i Sanju Vučicu, i tako neke te, ono, izvođače, ali ne možeš ti, bajo, dođeš ćelav i brkat, brate, ono, i tražiš Sanje Pea, Kokain i Zlatni lanac, ili Stoji. Znaš, moraš da se dokažeš da bi to isplivalo, kao u fazonu, da kaže, pa, bajo, znaš, ono, kao, to je full, razumeš? Nemaš se, zamisli, bajo, dođe mi je ćelav, ono, u nekom autu, kao, u fazonu, treba peaš Kokain i Zlatni lanac, reći mi, aj bre, majmune narkomanski, beži tamo, pizdu materiju, razumeš? Ali sad će da dođe to vreme u fazonu kad dokažeš te neke stvari, neke svoje fleševe što ja imam u glavi i, brate, na kraju ono da budeš ono izvođaš da ti se veruje u principu, ba, realno. A znaš što me zanima, jel kad nešto sebi obećaš, da kažem, jel uvek sebi ispuniš? Da, ba, da, baš sam kompleksan što s toga tiče, iskreno. To me zanima najviše. Baš sam kompleksan, ono, znači ne postoji situacija, na primjer za Kući prvi kad smo snimali, ja sam iskučio ono pred 15 ljudi u studiju, 10, ne znam koliko ih je bilo, da će to pljuga da bude na prozoru, da ću ja da bude na prozoru, da će to da pršti, da će se zaustavi saobraćaj, ba, veruj mi da ja ne bi radio ni jednu, znači nikad drugu pesmu, da to nije ispalo tako kako jeste, znaš. Još da je snimljeno profi, bilo bi bolest, znaš. Ali sam kompleksan što se tiče toga, iskreno mi je do jaja. Naprimer, pljuga ono isfura neki story kao ne znate šta vam se sprema, ludilo vamo tamo, ja se iskompleksiram da to mora da bude jače nego sve ovo što je bajo bilo, znaš, ne može da bude neki isti gas, znaš, jer ga je pljuga izgasirao, razumeš, a kompleks radi, ba, kafiraš? Jel imaš pljugo ti neki kompleks? No, ja sam u podcastu isto. Da, da. Ne, ali ba, ja se napijam, znaš. Kako on je ovakav i trezan, brate. Šta je pitanje? Ali u manji količini. Dokle viš. Šta si pitao, brate? Da, ubacili smo despiću mašinu, gotovo, sad samo on, brate. Nema, sad je, brate. E, moram da ti pričam posle, bajo, kako sam bežao žandara i gađao ga govnima. Ajde, posle pričam. Ajde. Pa, Ljubo, je li imaš neki kompleks? Da li sebi sve ciljeve ostvariš? Pa da, ali znaš kako je... Forex ti je dobro išao, da li si tu možda sve sebi ostvarili? Pa jesam, brate, jesam, ali ja manifestujem puno, brate, iskreno, ja sam sve o manifestu. Šta to znači, bajo, molim te mi reci, ne znam, bajo, kunem ti se... To me Ante naučio, brate, razumiješ? Čisto da ne bi bajo... Manifesto je ono kad prizivaš to. Kao kad prizivaš, želim da se to tad i tad nekad desi i to ti se desi. Ali radiš na tome, ti se desi. Kao demoni, kao. Da, demoni. Nije, znaš kako, ja sam, brate, od uvek sam ja želeo, brate, ceo život da se bavim muzikom. Samo što sam čekao uvek pravo vreme, brate. Isto. Dobro, dobro, posle ti kaži, ajde. I, brate, čekao sam... Pa je bit će podcast sa Dzingirica najčom firmom, brate. Ja sam ovde inventar, brate. Inverter. Dobro, ajde priči, puši. Ne, ne, hoće da mi ispriča, čekaj. Neću, ja hoću čujem brkatog čoveka kako priča u mikrofon, bajo. Brate, slušaj ovako, da ti kažem nešto, brkati čovek. Ja sam sve manifestovao i od uvek sam želao se bavim muzikom i ceo život mi je to bio san.
ali... Čekao sam pravi moment, brate. I sad kad sam ga dočekao, sad ću ga isfuram do kraja. Tako isto, vezano i za Forex. Brate, krenuo sam taj Forex da radim i bio sam u fazonu, ceo život posvećujem tome i to ću da radim dok ne pukne. I puklo. Mislim, završilo se. Ali dobro ti išlo. Mo, išlo je fenomenalno. Išlo. Samo što u tom, ja sam znao da će to kad ta se završi, znao sam da nije to za ceo život i ja sam sve te pare koje sam zarađivao, ono, želeo sam se i živim, brate, da imam iskustvo i to sam bacao na takve gluposti, jer sam znao da će mi kasnije doći, ja sam jebi ga, gledam sebe kao čovjek rođen pod srećnom zvezdom i znam da će mi uvek doći neki zlatni voz, brate. Puklo to, posle toga, brate, prste na ruku, bla, bla, tu neka sranja bila, završim to, opet dođem na ozbiljnu nulu u životu i, brate, i kao šta ću sad, i hteo sam muziku i scepao, brate. Ja i znam to. Da si otvorio lokal jedan. Da. To ljudi možda i ne znaju. Ba i bolje. Nije, otvorio sam to. Jel možeš nešto o tome da kažeš? Pa sa, brate, ovom nekom, tamo sam otvorio lokal, brate, taj, cepali to, ali nema tu, brate, šta. Nije u centru lepa, grada je da. Bilo. A ta neka bi bajo sad volela da je pljuga, znači ovaj pljuga u to vreme, pa, sad, iskreno. Što je najjače, brate, da. Što je najjače od svega. Ta neka je bivša od istog tog nekog koji je tu, brate, razumeš, među prvim. Da, da, tako da svako posle nje, brate, uđe u muziku i bude najče. Znači, pljuga nam je zagarantovana, ono, znači, ja čiste okay, kreo radim kao, to je to, kao on je bio s njom. Da, gas. Lagana priča, da. Lagana priča. E, ali, znaš šta je, ja pljugi ne zameram, iskreno, što se tiče tih stvari, što se tiče trošenja novca, iskreno, trošio ga je debilski, ono, totalno. Jer to su ti bavio neke godine da treba to da proživiš da bi, na primjer, po meni sazreo. Jer i mi kad smo pravili sranja napolju i ostalo, ono, napraviš 10-20 hiljada, odeš, prokockaš, kupiš auto, ne znam, neko ti si dušman i ti ga sašiješ tim autom, baciš na gvožđe. Jeste, ozbiljno, naš za veče. I onda, brate, je nekako s tim stvarima bavio, počinješ da poštuješ taj novac neki koji napraviš, koji kako god da je došao lako ili teško, poštuješ ga, razumeš? Tako da, u principu, pljuga kad je trošio te pare i to, a trošio ih je, iskreno, nije da je ono Kenjator bio po Instagramu, samo, brate, trošio je pare, realno, ja znam iz prve ruke, brate, ono, mora je to da prođe da bi danas poslušao neko ovako ćelovog, brate, firmetinu, kapiraš, da bi napravio još, kapiraš, i ostalo. Jer ima tu, brate, neki stvari i to kojih on nije svestan, na primjer što se tiče tog javnog nekog života, komentara, gluposti i tako, tih neke stvari koje moraš da regulišeš ili da se ne dušmaniš ljudima i ako nešto ne misliš, ako misliš nešto loše ili dobro, da bi bio vrhunski u tome što radiš, razumeš? Tako ti u svakom biznisu, nije samo u tom. Znači u kom god biznisu sa kolima ili drugim nekim stvarima, u principu moraš da budeš ljudima dobar i da budeš dobar da bi plivao u toj celoj priči. Ono. Tako da mu ne zameram, to je jako ispod debilo što se tiče trošenja para i kola i sve, ako nije ubio, ono, ako ga nisu sakatili 60.000 evra za kola, znači ono, ja nemam džoku, ba, izvinim. Ali... Znaš kako su se kola vozila, brate. Nek su me sakatili, ali su se vozila, brate, jeste, znaš koje. Video sam i to, sve preko 3-0 i to sam video. 4-5, sve preko 4-5. 3-0 mi nekako to... Znaš kako mene taj kompleks radio? Ja sam prvo kupio, brate, jednu A6-icu crnu 3-0. Nije imalo možda 300 konja, brate. I ja to vozim i kao daj da vidim šta je brže. I posle toga uzmem 4-5 Cayena, tu me tako tuklo 100 evra po džepu dnevno za gorivo, što je najče, odem do Vračara, odem do Ušća i nazad na Zvezdaru, tad sam živio na Zvezdari, Gajbi, 100 evra. I tu sam tako bacao pare i neću to, hoću nešto brže, ali da je džip. Pa uzem nekog, brate, Range-a, pa posle toga neću džipa, hoću, i onda sve tako nešto, ali me uvek radio kompleks, hoću što brže, što brže, što brže. I na kraju, brate, mi skinu tablice, tad sam se u stvari usro, skinu mi tablice, neki ates, neka sranja, ja treba, ja to dao, uze trte, mrte. A ko je došao da iskešira pare za taj auto, baje, samo reci ti priču, baje. On, brate. Pa najjača firmetina. Dobro, pola noći, bajo. Dao sam ti jeftino to. Dobro, dao sam ja tebi dobro auto. Zato, oni su oduzeli u jedan ujutru su mi, brate, skinuli to i ja se ujutru budim, treba da idem negde, nemam tablice. I ja zovem njega, ajde, brate, ako hoćeš tamo, amo, daj ti nešto. On mi dao neku trojku izdrkanu, 500 konjaka izdrkavanja. Ja rekao, još bolje, još brže, brate. I pare. I, to je to. I pare mi dao, i pare. I on sam posle toga ja debil prodam tu za nekog Tuarega krša koji mi crkne na Fruškoj gori. Znaš šta je, baje, znači, iskreno ti kažem, čisto kao sebe nešto, baje, da dignem, razumeš, baje? Mislim, zato služi Sekula podcast, baje. Tako je. Razumeš?
Brate, ja sam pljugu ta znao, zgotivio ga i vidio koja je priča i dok su ga drugi realno sakatili ono za pare, ja nikad, evo, realno pljugo reci, da li sam te nekad sakatio za lovu ili, ili sam čak išao na svoju štetu, bajo da ti nije, budeš nije, dobar. Nije, nije, zato sam i brate, zato sam i zato ga i stvarno poštujem, to je jedini mi želi dobro, stvarno, iako ne izgleda, izgleda kao Topalko, veliki Topalko na steroidima, ali brate, stvarno mi želi dobro i ima, mislim, znaš kako, ono, ispadao sam ja milion puta glup u nekim situacijama, pa je neki auto, ja njemu preporučio da uzme, ja nešto trtem, pao popa nas tu, onaj retard, brate, ono što je bilo, pao, bilo je tu milion nekih sranja, ali uvek na kraju, brate, znaš, nekako... Uvek na kraju uvek, dođeš, bajo, da sam ja u pravu i da sve što sam ti pričao je tako, jer nisam tako i nije. Nisam teo to da kažem, nisam teo. Da, zato što ga ego roka, bajo, ali inače, brate, bilo je tu nekih ozbiljnih kola po 40-50.000, koje su, na primjer, išao preko njegove kombinacije, znaš, da bi on zakačio, ja znam da kači lovu, a znam koliki će problem biti, i ja mu kažem, na primjer, nemoj to da radiš, on kaže, ne, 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 nije to tako. Ja mu kažem, pljugo, znaš, ono, ja pravim, znam šta i kako ide, čitam ljude, znaš, nemoj to da radiš, sebi ćeš ući u stomak, brate, ja ću te ja zvati, zvaći te još neko i napravit ćeš konflikt između mene i nekoga, pa kao će biti i tako i bude, pa šta, nije prošao ni dan, realno bilo je tako, ono, nego sva sreća da, znaš, imaš koga da okreneš, šta, kako da rešiš to, da, mislim, vratiš svakog na svoje mesto i u principu, ono, zgotivio sam ga, zašto je mnogo dobar lik, ba, stvarno je dobar lik, ali ono, kapiram da je toliko nevin ono za šamaranje, kapiraš, jer su ga otkinuli ljudi za ono ozbiljne pare, a to mi je u par, u dva, tri meseca i treba, ne kažem, ali u principu, bio sam svestan ja toga, nisam da. Bio glup. Evo ti, na primjer, pljuga, bajo, vozimo, vozimo, ne znam, šesticu BMW-a, vozim ja šesticu BMW-a, vozi pljuga šesticu BMW-a. Ja sa šesticu tu koju vozim, ta šestica neka, ne znam, drkanje kurca i to sve stoji, bajo, ali je, ja znam naprije šta je bilo s njom, ono da ima git pun krova i tako, ne, pun git krova, da. I tako ta neka sranja što nije za njega kao neko ko mi je drugar, razumeš? E, a to su ti moji kompleksi, naprijed. Da. Nisam, želeo sam da imam crnu šesticu automatik, a ne kameleon. I on sad mene zove, a on je vozio šesticu koju sam ja uvezo, brate, tad iz Francuske, direktora tamo fabrike, neku manuelca, neko ludilo, baš drkanje. I zove me kao da mi da taj auto za ovaj moj, moju šesticu, koja je realno razlika 2-3 soma, realno. Znači, da je moje ova, ja bi tražio 3000. Razumeš, zašto je ovo ono? I ja njemu tu uzmem i kažem, brate, nemoj da se kolješ, znaš, ono, u sreću to kombinaciji, nemoj da se kolješ. I on mentol kaže, ma boli me kurac. Razumeš? Da, da. Ja mu ne dozvolim, zato što ako smatram da si mu drugar, brate, ne treba mu dozvoliš te stvari, ne da uzmeš i da zakoljaš čoveka zašto je rekao boli me kurac, zašto ne zna, kapiraš? Znaš, i u principu u tim situacijama sam, brate, ja dokazao koliko sam čovek, ono, znaš, da mi nisu toliko bitne pare, koliko mi je bitniji obraz, na primjer, zašto ga gotim. E sad, koga ne gotim, bajo, šta da radim, bajo, jebi ga, koljaža, vaki moj, brate, moj po 10-15 soma, bajo, šta da radim, brate. Tako se pravi lova, šta ćeš? Pa, brate. Moraš tako u životu. Niko realno danas iskreno nije pošten, mislim pošten da kažem. Svako gleda svoje dupe realno. Tako da... Pa nije, nego... Ne, svako gleda svoje dupe, nego ti je, bajo, kako se ko snađe, brate. Pa, ko se snađe više, bajo, ima više i jače ga živi. I to ti je cela priča kod nas što se tiče u našoj zemlji, brate. Tako. Sada pričamo o Austriji, Švajcarskoj i to, bajo, možda ideš, voziš bager za 9 soma, ono, i ti si kao gospodin, voziš bager, bajo, razumeš? A ovde moraš da si, ono, da imaš mozga, makar, ono, 70% ljudi ima mozga, 30% na sreću to dobije da bi napravio neku kao lovu i neki lifestyle, ba, da voziš ono što želiš ceo život ili da ga živiš kako želiš ceo život, iskreno. Meni je još malo ostalo toga da zadovoljim i ono... Sad sam te pitam, jesi uspeo da živiš? Pa, brate, iskreno ti kažem, 70% sam svega uspeo, bukvalno sve što sam zatrto u životu i da vozim i da živim i da dobijem sam dobio, znaš, svojim cimanjem nekim, ali ima još tih 30%, bajo, imam, hoću neke, hoću fazu napravim 1-2 milijuna, bajo, eto, i to mi je ono kao, i da kupim Ferrari, eto, znaš, bit će za godinu, dve, bajo, i to da je to. Da će, Bog, da će. Na, bit će, bajo, bit će, sigurno bit će. Pljugo. Aj ti, Pljugo, pričaj nešto, bajo, da ne bude, daj, da ubacimo je Pljugo malo. Evo bio podcast sa Desingiricom. Ubica, brate. E, ili nisi zaboravio šta si htio da kažeš malo pre?
Za govna i policajca. Da, za policajca. Ajde. Ma posle, ba. Čaja, pustam prkatog čovjeka malo da priča. Pa da, sad sam ja ispod fazona. Zamisli, ba, i da si nekad imao liče goste koji ovako pričaju, ba. To nikad nisi imao, realno. Ovo je idealna prilika, idealni gosti. Pa to ti kaže, ba, idealna prilika da naučite, ba, kako se vodi podcasting... Kod Sekule. Kod Sekule. Inače, svuda gosti trebaju da pričaju više. Nije, mora pričaš baš realno. Da, realno moraju gosti što više da pričaju. Tako da, idealni gosti. Ajde sad, Brke, da bude idealan. Ajde. Pitao sam te za Forex. Šta sad radiš? Nisi teo da kažeš malo pre. Jel imaš neki posao? Pa šta radim? Pa nemam, dobio sam skoro otkaz, brate. Pa dobro, ja ništa, ne radim, ja sam u češku. Ne moš budala, ti pa. Bio sam, brate, što je najče, stvarno sam imao fin posao. Bio sam doktor. Šalice, aj baj, to ćeš. Jesi planirao opet da otvoriš stranicu za... Ne, ma kaki, ne, bežim ja od toga sam. Ne, pa ja to jednom uradim, pobedim i čao. Bio sam, brate, direktor marketinga za dve firme, jedan hotel na Koponiku i jedna sportska organizacija. Pa i uspešan je, baj, angažujte Brku. I, brate, nemojte, nemoj, jebaš marketing. 20% ide na jače firme. Radio sam to i stvarno sam imao, znaš, ono, kancelarijica, sve full, doja, plata, prijava, sve ekstra, ali, brate, ne možeš ti da uskladiš muziku i to. Znaš kako, ja ujutru košuljica, a uveče idem, brate, havarišen za muziku, razumeš? Ja uskladim, ba, i ženu i dete, ba, i... Zato si takav kakav se, brate, da? Tako da, brate, imao sam, radio sam sve i svašta, imao sam poštene poslove, imao sam, brate, ta sranja, to Forex i ta neka ludila koje sam radio, ali svuda sam ja bio, brate, svuda sam. Realno. Jel imaš neke planove sa muzikom, hoćeš... Ma imam planove da jebem kevu, ako ćeš iskreno. Da, hoćeš početi s tim da se baviš... Kao, hoćeš početi da se navučeš na belo, kao. Da praviš to kako treba. Ne, zanima me, jel će to biti glavni ovaj sad... Ne, sam je muzika broj 1, brate. Posvetio sam, pa retard si, brate, ja ne znam koji će kurac. Pričat ćemo kad odu gosti. Ne, posvetio sam se muzici, brate, 100% i ono je vredi. Ne vredi. Šalim se, šalim se. Nemo, ja šalim se. Nastavi bar. Keca, daj. Brate, posvetio sam se muzici 100% i tako će biti i to je to, brate. Nemam sad neki plan kao to je to. Znači, to ti glavni sad. Od te love ću, brate, sve da pravim dalje, brate, šta i kako. Imate već ispisane tekstove za više pesama? Imamo, znaš koliko tekstova? Kako napišeš, tako snimiš i onda... Pa znaš kako, ja, na primjer, imam za narednih života jedno 10 pesama koliko sam tekstova napisao, ali sve to moraš da uklopiš u neku matricu koju ti tad, brate, odgovara. Ludlik Bajer, razumeš? On ništa nije pisao, pisao je Havar je neki družu, uđe u gluvu sobu, piše neka sranja, ja ga isteram, brate, kao u fazonu, bizio datle, da zblamiraš i lik je, ono, ispisao je, brate, neki tekst sad za Kući 2, stvarno sviđa mi se, ono, do jaja, meni je mnogo drago, pošto sam ja mislio da on nema to u sebi i, brate, krenu da piše i lik mi piše, ono, ceo da, ispisao sam 3 teksta, 4 teksta, koji ti kurac, briliče, nećemo, ono, da budemo lepa brena, koji ti kurac. I šta god da uradiš, neće mu valjati, no nebitno, brate. Znaš kako je to, kad, brate, tu matricu imamo i to, moraš da uskladiš tekst sa tim. Ima neke tekstove koje mogu da uđu, koje ne mogu, ali to ti sve u hodu. Sve zavisi, brate. Ja se brinem kako će ovo da izađe na kameru. Šta? Kako ćeš da izgledaš? Ja se brinem, brate, kako će ovo da izgleda na kameru, zašto me baš boli kurac za nešto, brate. Da, ispričaj nam ovo što si teo, molim te. Sutra kad dajem pogleda, bit će ono kao koji kurac. Ba, na Red TV ne mogu da odim da se napijem jer je 11 sati, ba, jer ležem u 9, ono, 8. Ali ono, kao ovde mogu, ba. I ovde moraš, vidiš, evo zašto si se napijem zbog ovoga, razumeš? Ovo je katastrofa, ba. Pričaj o panduru i govnima, bra, to je najče priča na svijetu. To me baš zanima, iskreno. Da li da kažem to, Nevena, ili da ne kažem, ba? Priče, a pusti, šta? Nemoj, Biljana je tu, ba, nemoj i poslije bude, brate, 10, ali 1 je, ba. Šalim se. I Biljana je malo pijena, vidiš ti oči, brate, kako su. Biljana je ješna, ba, ona se već najela i napila, ba, i onda je boli uvo, brate. A ja što nisam jeo, to ništa, ba. A ovde nemoju nikakve meze. Biće, ba, sljedeći tutoriali, ovi sekuli, će biti meze. Oće, to ti obećam. Ajde, priči, sad ti već pomenuo, sam moram da sprečiš, ajde. Ajde, ba, šta? Slušaj, ovo, ba, slušaj. Vlejo, brate, ja i moja, ba, woman, ba, kući, female, kako se kaže, ba, na engleskom, žena? Priča, jebote, ajde, wife. Wife, ba. Vlejmo, ja i moja wife kući, brate,
šta se dešava? Mi, brate moji, duvali u neke cigarete, čudne, razumeš? I u tom trenutku baju ja, gladnim, normalno, baju kafira, šta se dešava? Gladan ko kerina, ono. I sad setim se ja, baju, da ima neka kineska hrana u frižideru, baju. A ta kineska hrana sedi jedno 5, 6, 7 dana, baju, a? 5 dana, baju. 5 dana sedi Kinezi, brate. Ja sad odem, brate, ono, pod uticajem, baju, razumeš, žede. I odem po tu kinesku hranu, brate, dolazim, gladan ko ker, baju, krećem da jedem, ono, prži jezik, druže, kiselina šije, brate, prži jezik, nije je dobro. I sad Nevena mene gleda kao u fazonu, kao, mnogo mu je dobro, kapiraš, ja uživam u tome mnogo, baju, kapiraš, ali kineska hrana je pokvarena, brda, razumeš, ukiselila se. Nevena koja je proba kao u fazonu, kao na pola, ono, kutije, kao, daj da probam, to proba i ono kreće peglira sa strane, koji ti kurac, nemoj to da jedeš, znaš, a meni full, baje, znaš kako me radi na mafiju, baje, ono, trne jezik, sve, drkanje, brate, znaš, ono, full, pojedem ja i njeno i moje, baje, kapiraš, Kineze. Sutra idemo, brate moj, idemo, brate, u servis po F10, brate, u Borču, ide sad Nevena da pokupi, brate, BMW-a, ja išao piti kruzerom, nekim širokim, ono, ima ga kod mene na Instagramu, široke gume, izlaze van traka, ono, ne postoji nigde takav. I, brate, idemo mi u restoran pre toga, brate, kreće mene da šije, baje, stomak, razumeš? Ja sad ne znam šta ću, baje, šije stomak, baje, bole jaja, razumeš? Cepa, brate, cepa mi jaja. Ja jedem, a ja jedem još neku piletinu u sebe, baje, ubijenu. I baju, idem ja u WC, brate, ono, završi šta imam, rekao, to je to, ono, havariju sam napravio u WC-u, gde ćeš dalje, baju, nema dalje, baju, kapiraš? Vraćam se ja, brate, u, ono, sedim tu, vamo tamo, krećemo mi, Nevena kupi, brate, BMW-a, kreće kući, ja sad sa ovim kruzerom, ono, široki, baš ono, unlegal, brate, ne, naš, ne možeš da ga voziš nigde, a ja ga vozim, baju, boli me kara, razumeš, da su firmetina neče. I baju, sedim ja, i, brate, pričam s drugarima i krećem da se znojim, brate. I krećem... krećem da se znojim. Nije mi dobro. I u sred priče, brate, ja trčim ga biti kroz sedam, palim auto i krećem, brate. Krećem, slušao. Krećem, pita me ovaj drugar, ovaj iz Borče, kaže, gde ćeš ti, ja rekao. Brate, moram da imam posla, druži, userem se, brate, razumeš, i kreće, ali baju se želo, i rekao, ajde, to je gotovo, baju, a nije, brate, i da bi ja kad ovom mostu kliza bulja, baju, po biti kruzeru po koži, brate, zovim Nevenu, kuka, molim, rekao, stani, znaš, ako treba ostavit ću auto, boli me kurac, druži, ono je za hitno, baju, ozbiljan problem, kapiraš, nije sad, kao boli me stomak, držao, ozbiljan problem, ono, išio sam havariju, pa, držim šorc da ne iscuri sve, bajo, kapiraš? I klizam se, bajo, po piti kruzeru. I sad idem ja novim mostom, bajo, klizam se po piti kruzeru, bajo, razumeš? Rekao, to je kraj. Ja krenem da razmišljam kako sam stigao kući. I kreće ponovo da me šije stomak. Ja se userem. Ponovo, bajo. Ajde, usru se 2-3 puta, nema da razumeš. Rekao, neće dalje, bajo, znaš ti koliko to, bajo, svega. Razumeš? Znači, ako nisam ispustio crevo, bajo, na rču, bajo, ništa nisam radio. I sad klizam se ja i gasim se telefon, a Nevena ne znam ni gde je, bajo, ne možeš da me pokupi, brate, razumeš, hita dođe. Što je najgore, ja bolim Boga, rekao, samo žandari da mene zaustave usranog ovako, bajo. Idem ja piti kruzerom, prelazi novi most, onaj, bre, Pupinov. Idem ka tempu, druže, vidim ja iza 6-7 automobila, juri me žandar na motoru, bajo. Ono, točkovi ispali van, ne može stanu traku u auto, znaš koja je formula. I ja rekao sad, jebači, rekao će, jebaću mu kevu usrano ovako, razumeš, ono, kavariju ću da napravim koliko sam besan, što sam se usrao, razumeš, ne mogu dođem do kuće, vrati, nije mi dobro, bajo, za bolnicu sam, bajo. I dolazi žandar i kao, krk, kao, stani sa strane, rekao, druže, usrao sam se, razumeš, koji ti kurac, usrao sam se, kaže, stani ti sa strane, bajo, razumeš. Ja idem, rekao, sad, bajo, jebaću mu kevu, rekao, kunem ti se, bajo, usro sam se, brate, znaš, ono, aj, šta god, skidaj tablicu, to, usro sam se, bajo, mnogo sam se usro, bajo, ne malo.
ja stavim bajo kod pirionice, izlazi on s motoru šmekerski, kaže, kao fazonu, otvaram ja prozor, kaže on meni, aj šmekeru, kao idemo na vanredni tehnički, kao, ja kažem prijatelju, usro sam se u gaće, ba, jesi lud, kaže on u fazonu, ajde izlazi iz kola, i ja krećem, skidam gaće, i krećem da ga prskam, brate, usro sam se, ovako, i lik koji ide ka motoru, fazom pali motor, kaže, idi, brate, znači, kao, što najveće dolazim ispred zagrade, brate, ja reku, to je to, nema dalje, ba, kaki, brate, kunem ti se baviti pred moje zgrade, ne bleji niko nikad, brate, bleje četiri matorca, tu ono, kućni savet neki, neka sranja, brate, a ja usram ko pička, znači, gledam samo da ne ode ono sve, bavio, razumeš? Ja izlazim, brate, i hvatam nogavice, brate, razumeš? Idem kad njima i oni kao, čao, despiću, bavio, šta je čao, bavio, usra sam se, razumeš? Kao, pa dobro, to je za sve, mršu pičku materinu, bavio, idem gore, brate, ono, perem se sve, ulazim, čale, ono, kaplje sve, havarija, brate, znaš? Bakao. Ti si najluđa glava ikada, kunite se. Bakao, kunite se, to je za film, majke mi, ba, to je ono nerealna priča, brate, života mi, brate. Vidi, ovo je najjača priča. Beži žandar, ba, ja ga gađam, on beži, ba, kunite se, evo, majke mi, brate, da bude umrli svi, ba, i ti i svi. Kulem ti se, bavim ovako, skidam, brate, ovi gledam bulji oko, uzra sam se, lik beži ka motoru, pali motor i gaz, kao, beži, idi, kao, kući, brate. A, brate, moj, ovo je najveće ikada, ja moram ovdje da prekidam emisiju i da... Ajde, kaže nešto i kljuga je, jebote. Kljugo je dovoljno, brate, za danas, ja je mogu više da snimam. Brate, ja sam oni normalniji u našem društvu. Ne, ovo je najveće, meni je mnogo smešno i, evo, ljudi, zapratite na Instagram Magnum Corporation, i zapratite ove momke na TikToku, na Instagramu. Na Instagramu, jebeš TikTok, ja pravim 6 dnevno, pa, brate, dobro, mi gase. Pa, dobro, na veze. I ovaj, mi se vidimo u nekoj novoj emisiji, tako da, ovo su bili Despić i Kameru, Ulet Ljubica. Jed.